Visoka kao zgrada od 23 sprata, raketa Falcon 9 je uspešno lansirana, zatim je postavila 11 komunikacionih satelita, nakon čega je sletela vertikalno na Cape Canaveral u Floridi. Do sada je pogonska raketa posle izvršenog zadatka uglavnom padala nekontrolisano natrag u more ili bi delimično sagorela u atmosferi. Ovako će jedna raketa moći da se koristi za više poletanja i sletanja, što će napraviti velike uštede, jer je trenutna cena samo lansiranja $60 miliona. Kompanija SpaceX, internet tajkuna Elona Muska, učestvuje u stvaranju revolucije u raketnoj industriji koja trenutno gubi milione zbog odbacivanja sofisticiranih raketnih komponenti nakon svakog lansiranja. Još uvek ne mogu da verujem da smo uspeli. Ovo je revolucionarni moment, izjavio je Musk i dodao da je ovo prvi put da se raketa vrati netaknuta. Prethodni pokušaj lansiranja u julu propao je pošto se raketa raspala posle lansiranja. Američka svemirska agencija NASA čestitala je kompaniji na ovom poduhvatu jer bi upravo taj projekat znatno smanjio troškove letova u svemir. Raketa bi mogla da se koristi za snabdevanja međunarodne svemirske stanice koje je NASA obustavila zbog čestih kvarova koje su imali prilikom lansiranja i leta svojih raketa. Stefan Dević, televizija Pink.